jedna od nas dobila je francuski orden Legije časti, priznanje američkih pozorišnih umetnika i italijanski viteški orden. Bila je među osnivačima velikog evropskog festivala Bite i pozorišta koje je bilo mesto utehe, nade i slobode. Od Aljaske do Almate, od Malija do Južne Koreje, od Nansija do Beograda. Kada diplomatija nije uspevala, jedna žena je otvorila prozor u svet. Kroz koji je svet gledao u nas. Jedna žena je znala da je teško celog života biti jači nego što misliš da jesi. Mira Trajlović je pozorište pretvorila u centar slobodnog sveta. Zbog svih velikih žena koje ste dali svetu, vi ste svet.